Mihajlo, čestitam ti na odličnoj sezoni i jeseni i zimi. Možeš li da mi kažeš koje su bili najbolji rezultati tvoje? Pa ove nedelje sam igrao finale senjorske B kategorije. To je prvenstvo Beograda? Tako, da, prvenstvo Beograda. Igrao sam ITF-ove letos. To je to uglavnom od većih uspeha. Nisam imao baš puno finala, ali dobro. Jel si zadovoljan kakav si rang dostigao, mislim i na domaćem planu i na međunarodnom? Da, da. Peti sam u Srbiji, oko hiljadu, to je najtijesko. To je do 18? Da. Hiljadu to. Seniorski, oko 40-og, ali sam ću vjerojatno skočiti i to je to, ne znam. I kakvi su sada planovi u neposrednom periodu, u sledećih mjesec, dva? Za vikend sada ima 18B kategorija, prvenstvo Beograda. ITF Božić na Zvezdi i posle toga državno do 18. Znači sledećih mjesec dana onako puno, mjesec i pol. Da. Dobro, jer si ovde ono, zadovoljan kako, uslovima i to, kondicija isto, radiš punom parom. Radi se. Eto, srećno na svim turnirima. Hvala ti. Sandra, evo ušli smo u decembar u balonu, naravno što i treneri i deca baš ne obožavaju, ali tako je, šta da radimo? Došlo je to vreme. Pa ako možete da mi kažete koji je sada trenažni ciklus i kako se sve to odvija? Naravno, trenutno radimo pripremu za prestojeći ITF na Crnoj Zvezdi koji je januara. Sada prošle nedelje je bio za ovaj vikend jedan pripremni turnir na Pitaroviću, muški i ženski, to je seniorsko bilo. Jeste zadovoljni učinkom? Naravno, imali smo, Mihajlo Vasavić je bio drugi i Teodora Vujčić, tako da to odlično smo svi. Da, da. Sljedeće nedelje je turnir do stanovog vojenstva u Pitaroviću, pripremamo ih, vidjet ćemo, nadamo se najboljim. I do kraja ovog meseca planiramo da odradimo sve što je vezano za fizičku pripremu. Znači na tome se sad najviše radi, ja sam ih pitao, oni kažu sad nemamo toliko sparinga. Naravno, pa sada ovaj period do kraja godine spričamo maksimalno da pripremimo njih za predstojuću godinu, da stavimo dobru podlogu što se tiče fizičke pripreme i nakon toga ćemo krenuti da radimo na svim ostalim aspektima. Teodora, odnedavno si došla ovde u premium tenis, reci mi kako ti se čini? Pa dobro je, pre dva meseca sam došla, napredovala sam dosta, spremam se za Zvezdu. Jer si, koliko si se takmičila u prethodnom periodu i ono, da mi kažeš koji su bili najbolji rezultati? Pa pre dva meseca sam videla polufinale na ITF-u u Skoplju, da sam napravila pauzu s turnirima i sad sam prošle nedelje odigrala seniorsko B i to sam igrala finale. Dobro, gde je to bilo? To je bilo u Pitarović. Reci mi ovde, kako si zadovoljna jačinom grupa, da li ima dovoljno dece s kojima možda treniraš, sparinguješ? Ima, jako dobro su deca, treniram sa Andrijanom Mrkić, Stefanom Spasojevićem, Mihajlom Vasavićem. A kondiciju isto ovde radiš? Da, ovde radim. To dobro, se odvija i tokom zime. Da, i zadovoljno. I reci mi još ovaj, u sledećih meseci i po dva, koje su sve turniri koje ćeš igrati, da li znaš? Pa sad krenem za Zvezdu, posle dva turnira u Bosni, da. Sve ITF-ovi. Sve su ITF-ovi. Da. Dobro. Državno prvenstvo će posle biti. Da, igram. Hvala ti i sreće na svim turnirima. Hvala. Od nedavno si u premium tenisu, pa reci mi kakvi su ti prvi utisci, da li ovde ima dovoljno sparing partnera, kakva je jačina grupa i tako? Tako je, ja sam pre 6 mjeseci otprilike došla u premium. Zadovoljna sam kvalitetom treninga, stvarno svako sa svakim igra, nedeljno imamo određeni broj sparinga, svaki dan se zna tačno da li se igraju poeni ili radimo iz korpe. Svaki trening je jako organizovan, zna se tačno na čemu se radi kod kog igrača i to mi se jako sviđa. A reci mi što se tiče rezultata, koji su bili najbolji recimo u proteklih 3-4 mjeseca? Pa zadnje što sam igrala sam par turnira u Beogradu. I zadnji turnir koji sam odigrala je u Mariboru, to je četvrta kategorija ITF. Tamo sam igrala se na tepihu, tako da sam prije Maribora sam par puta otišla na agrimest, trenirala sam. Da, oni imaju tepih. I radila sam, da, oni imaju jedini tepih koji je sličan tamo u Mariboru. Jako sam zadovoljna, prošla sam kvalifikacije i prvo kolo glavnog i onda sam izgubila od devojke koja je odigrala finale. Tako da stvarno sam odigrala dobre mečeve i to mi je jedno jako dobro iskustvo. Da, s obzirom da ni ne treniraš kontinuirano na tepih. Ali mi je legao tepih, zato što ja igram ravnije lopte, da i brže, da i super sam se kretala, tako da sam zadovoljna. O, dobro. I sad samo kratko da mi kažeš koji su planovi za sledećih par meseci. Pa sad se spremamo uglavnom svi za ITF na Zvezdi. Naporno treniramo, treneri su posvećeni, tako da nadamo se što boljem rezultatu. Posle državno prvenstvo, ne?
Pa ja mislim da da, pre toga ima Široki Breg ili Austrija, Oberpullender, tako da ćemo se organizujemo iz toga. Hvala ti, srećno na svim turnirima. Hvala vama, hvala. S kim ovde najviše treniraš i kako izgleda jedan tvoj teniski dan u premium tenisu? Pa, treniram ovde dva puta dnevno, dva tenisa sa Dejkijem Duzićem i imam jednu kondicu, svaki dan. I reci mi, od rezultata, znam da si imala dobre rezultate u proteklih dve, tri meseca. Pa, osvojila sam jedan turnir do 18, posle sam igrala finale, izgubila sam i igrala sam treći turnir, izgubila sam treće kolo. A sad, što se tiče planova, tvoji drugari ovde su rekli da se pripremaju za nekoliko turnira? Pa da, spremam se sad za Zvezdu, za ITF i posle planiram da odem u januaru na dva futuresa sa trenerom i tako. Gde će to da bude? U Turskoj. Super, malo znači letnjeg, pa da, malo sve malo bolje i bolje, vreme. Da. E tamo na tvrdoj podlozi? Ne, tamo je šljac. Isto šljac? Da. Srećno na svim turnirima. Hvala. S kim ovde najviše treniraš, od drugara i od trenera, ili se svi menjate, kako? Pa dobro, da, svi se najviše menjamo, ali u principu najviše treniram s Mihajlom Bogosavljevićem, sa Stefanom Spasojevićem, Teo Dečaka, a ovde voći sad treniram sa Ninom Zdravkovićem, Andrijanom, Teodorom. Jesi zadovoljan sa, kako bih rekao, jačinom i treninga i sparinga, sparing partnera i tako? Da li igrate puno sparinga? Pa ne, više se trenutno, dok su pripreme, više se baziramo na treninge, sad su pripreme, drilove, znači za da, manje igramo. Do zadnjih nekih nedelju, dve dana, do kad krećemo da igramo on sound plan. A što se tiče kondicije, radiš ovde u premiumu? Da, da, da. I da li si zadovoljen svojom kondicijom pripremom sad? Pa dobro, trenutno baš i ne, ali inače... Znači zato i radiš da bi sad pred važne turnire... Da, ali konkretno ono, na turnirima ili tako nešto, tu si već zadovoljen sam, da. Uspeoš da se sve postigneš. E, sad mu mi reci ukratko, za planove čuli smo da, jel ti planiraš iste turnire kao i tvoji drugari ovde? Pa da, plan nam je negde da igramo Mihajlo i ja zajedno sve turnire, ITF, pa i singli dubla da putujemo zajedno, koliko to bude bilo moguće, naravno, ali u principu sve što on bude igrao, igrat ću i ja, nevjerovatno. Srećno i hvala ti. Hvala. Šta tebi od turnira sledi sad u sledećih meseci i po dva? Pa sad za vikend igram B kategoriju do 18 godina. To je ujedno i pripremni turnir za ITF. To je prvenstvo Beograda. Da, prvenstvo Beograda. To je ujedno i pripremni turnir za ITF na Zvezdi. Konačno da bude blizu, da ne mora da se putuje. Da, tako je. I u planu mi je da odigram što više futuresa. Pored IT-a. To će sad krenuti. Da, sledeće godine. A državno prvenstvo? Naravno, državno prvenstvo. Da, premijerno. Znam da si ti u ovom izboru, stvarno tvoja fotografija ovde, mislim da je baš na ovom terenu snimljena, baš je ispala super u najžem izboru, pa eto, srećno i u tom našem izboru za fotografiju godine i nadam se da će ih biti još dosta lepo. Ušli ste u zimsku sezonu, znači kao i svi ostali srpski klubovi, pa sad hteo sam i tebe da pitam kako je klub organizovan zim i da li sve teče prema planu? Pitanje na pravom mestu. Zima, evo, dva meseca već kako smo u tim zimskim uslovima, kako podignut balon. Radimo u nekom izmenjenom programu, samim tim što je akcent stavljen na fizičku pripremu. Određeni broj pripremnih turnira koji omogućava Teniski savez Beograda u toku konkurencije do 16 i do 18 godina, gdje imamo najveći broj dece, i radimo na tome da temperamo formu, odnosno da podignemo sportsku formu za ITF kao prvi špica, to je Crvena zvezda 7. januara, i posle toga ima još dva vezana ITF u Širokom, da se spremimo za državno prvenstvo koje je u januaru mesecu 16 godina, a u februaru 2. februara je 18 godina, da deca napreduju u tom trenažnom procesu, i tu taj plan i program se sprovodi maksimalno. Da, što se tiče kondicije, da, znam da postoji novitet, pa sad da li je tu sve isto prema planiranju? Da, od 1. novembra smo ušli u, 1. decembra, pardon, smo ušli u teretanu u Dolom Slodesu, gde, odnosno u taj trim kabinet, gde Aleksandra radi to stručno i planski, da se podigne, s obzirom da taj deo priprema zahteva ulazak u trim kabinet, rad sa određenim terećenjem,
i to ćemo zadržati negde do, do 1. aprila. Posle toga ćemo se vratiti na teren. Što radimo na terenu. Kombinujemo jedan i drugi sistem rada i radimo na tome da, da deca dočekaju što spremnije proleću sezonu, odnosno sezona je već u velikoj kreći radi, ali s obzirom na Srbiju, na manji broj turnira i tako dalje, međunarodne konkurencije, onda radimo tako. A to tako, bude tako, više ono proleće, da, leto. Da. A što se tiče, sad pričao sam ja i sa njima, stvarno ima odličnih rezultata, da, da li si zadovoljan? Jes, čak se postigli rezultati koji nismo ni očekivali, s obzirom da su oni, da su noge teške, da se radi na nekim stvarima, na određenim i tehničkim nedostacima koji se otklanjaju u toku rada, napravili su dobre rezultate. Mihajlo Rusaljević, kao što smo rekli, je do finale seniorskog turnira kao bi je prvo godište. Teodora Vučić isto odigrala finale seniorskog turnira. Bili su blizu da, da dobiju i ove. Teodora izgubila u tri seta, Mihajlo je imao 5-7, 6-7. I ovaj, zadovoljni smo sad u ovom trenutku. Mala Andrijana Brkić je u Mariboru napravila niz pobede, imala je 4 pobede. Da, da, baš singuri, kaže, još da, je bio i tepih, da, gde ona nije puno navikla, malo se pripremila, da, da, da. Jeste, ali ona, ona, ona je napravila vide napredak u igri. Sad u subotu već imamo presto Beograd 18 godina, tu ćemo učestvovati sa 10 igrača. Da, to je da, baš zavidan broj. Da, zavidan broj. To je cijelo, mislim, trudimo se, trudimo da se maksimalno da djecu dolaze nam nova deca, vezano odgovara im taj grupni rad, jer akcenat je na grupnom radu, imaju kvalitetne igrače,